žene i konji. U svim velikim bitkama učestvovali su i konji, doduše ne svojom voljom. Njih su trenirali, jahali, mamuzali, drali se na njih, pucali im pored ušiju da bi bili mirni u boju. Žao mi konja, govorio je moj deda, čovek posebno, kova, dete, ravnice, orač, nemački, njiva i portir komunističkog uređenja. Od velikog gazde koji je voleo konje, postoje neko ko radi od 7 do 3 i gleda konje isključivo na slikama i televiziji. Žene se ne treniraju. One se rode sa nekim čudnim osjećanjem, pripadnosti, plemenu, čokoru, muškoj figuri, ocu, bratu, mužu, sinu. One se same uče da trpe i strpljivo čekaju mrve naklonosti koje padaju sa stola važnih i vrednih življenja. Najviše naklonosti žene dobijaju od oca dok su male, posle je sramota jer šta će svet pomisliti i od budućeg muža, lovca, dok ne postanu lak plen i ubiju mu tako podatne i sladunjavo nežne ženu za lovom. Žena je božanstvo, govorio je taj moj isti deda. Voleo je žene zaista tuđe malo više nego svoju, i stare, i mlade, i kćer svoju i snaku, i mene, prvorođenu unuku. Ne prođe dan da ne zahvalim se Bogu što osetih takvu ljubav. Za nju nisam morala da platim baš ništa tada. Dovoljno je bilo da dišem, da postojim, a mogla sam da radim šta sam htela i da tražim sve što hoću i šta samo pomislim da bi moglo da mi treba. Plaćam sada, godinama posle, jer u poređenju sa njegovom ljubavlju sve su manje, sve su leđe, a opet sve više bole. Cena takve ljubavi je bol, čežnja i samoća. Ipak plaćam pošteno životu i on mi pošteno vraća kusur, ostavlja mi sećanja i divne uspomene. Kusur je ono što cepa džepove, ali tako divno zvezda kao praporci na sankama Deda Mraza. Deda, volim te.